Dete staro 5 godina. Šta ume dete od 5 godina? Stoji na jednoj nozi 2 i više sekundi. Crta tačno trougao i kvadrat. Kućicu sa krovom. Prvi crtež ljudskog lika. Faza punoglavca. Odbrojava 4 kocke. Razlikuje jutro i veče. Samostalno se oblači, šnira i vezuje pertle. Tačno priča kratke priče, pesmice, recitacija. Skače na jednoj nozi 2 i više metra. Na ovom uzrastu dete bi trebalo da zna da skače na jednoj nozi, kao u igri školice. Ako dete još nije naučilo, treba da mu pokažemo kako se stoji na jednoj nozi i tražimo da ponovi. Ako uspe, kažemo, hajde sad da skoči. Kada počne da skakuće, obično posle par skokova stane. Onda se udaljimo 2 metra i tražimo da doskakuće do nas. Dete koje može samo da stoji na jednoj nozi, eventualno jednom, a možemo mu dati ako dete uspe da par puta nespretno poskoči, ali ne može da pređe ni 1 metar. To je posledica detetove krajnje loše pažnje i hiperaktivnosti. Nije u stanju tako dugo da skače, a imamo utisak da bi to verovatno i moglo. Crta tačno kvadrat i trougao. Pred dete stavljamo prethodno nacrtanu sliku kvadrata sa krovom nad gornjom ivicom, tako da slika predstavlja kućicu sastavljenu od crteža kvadrata i trougla. Kako deca često imaju problema sa krovom i gornji ugao nije pravilan, već zaobljen, moramo proveriti da li se radi samo o nedovoljnoj pažnji ili to dete ne može da reši. U tom slučaju crtamo pred detetom drugom bojicom kvadrat, ne prekidajući liniju, a zatim dodajemo krov, posebno obraćajući pažnju detetu da vrh krova bude oštar. Ako dete i dalje zobljava vrh krova, treći pokušaj izvodimo tako da crtamo posebno kvadrat, a posebno trougao sa sve 3 strane. Ima dece koje crtaju bogatiju kuću dodajući prozore, vrata, dimnjak i slično, ali uporno zobljava vrh krova. Pravi crtež ljudske figure. Dajemo detetu papir da odabere bojicu. Evidentiramo kojom rukom crta i kako drži bojicu. Proverimo da li udobno sedi i da li može da koristi obe ruke. Zamolimo dete da nacrta nekog čiku ili tetu. Većina dece u tom uzrastu crta uprošćen crtež, počinjući sa krugom kao većom glavom, ucrtavajući oči bilo kružićima, bilo tačkama. Zatim usta crtom ili kružićem. Nos nekada izostave, a od glave silaze 2 crte, noge, nekada i 4 i ruke. To je faza punoglavca koja se javlja kod dece negde posle 4. 5. godine. Deca iz obdaništa su sa 5 godina obično već prešla fazu punoglavca i naučila su da crtaju sledeću šematsku fazu crteža čovečijeg lika koji ima i trup, često geometrijskog oblika. Ako se dete usteže, hrabrimo ga. Hajde počni, prvo glavu kao krug, dalje ne govorimo i očekujemo da samo nastavi. U tih 5 detalja računamo glavu, oči, nos, usta, noge. Umesto nosa često se javi neki drugi detalj, na primer kosa. Odbrojava 4 kocke. Prvo pitamo dete da broji 1, 2, 3. Zatim stavimo pred njega kocke svih 10 i tražimo da jednu po jednu odbrojava. Najlakše je ako imamo kutiju ili šolju, pa zahtevamo da jednu po jednu kocku stavlja u kutiju i podstičemo ga da glasno broji. Može i da predaje jednu po jednu kocku nazad roditelju. Ako ne razume šta hoćemo, tražimo da nam da prvu kocku i sami kažemo 1. Dalje ne govorimo brojeve, već tražimo sledeće kocke i podsjećamo ga da očekamo od njega da nastavi da broji.
razlikuje jutro i veče. Cilj nam je da saznamo da li dete shvata pojmove ujutru i uveče i da li ih vremenski tačno locira. Pitamo, na primjer, dete šta radi uveče, a ispravni odgovori su različiti. Uveče gleda crtaće, večera, kupa se, ide na spavanje i slično. Pitamo ga zatim, a šta radi ujutru? Ako tako ne ide, pojednostavimo zadatak. Pitamo ga kada ide u vrtić, uveče ili ujutru. Uvek prvo pomenemo pogrešan odgovor ili kada pada mrak, ujutru ili uveče. Pitamo kada tata ide na posao, proverimo da ne radi u smenama ili kada ide na spavanje i slično. Samostalno se oblači, šnjira i vezuje pertle. Bolje je da proverimo da skine nešto samo od odela, pantalone, bluzu i da ih samo obuče. Posebno je važno šnjiranje pertli i vezivanje čvora. Pitamo prethodno da li dete ima cipele ili deo odela koji se šnjira. Tačno priča kratke priče, recituje pesmice. U ovom uzrastu dete bi trebalo da zna da povezuje stvari i upotrebljava razne gramatičke oblike i koliko su izjave logički povezane. Dete bi trebalo da zna da priča kraću priču i da zna da recituje pesmu. Zato ispitivanje počinje sa zahtevom da ispriča neku malu priču. Šta da radite sa detetom? Nastavite da čitate svom detetu. Podstaknite njegovu ljubav prema knjigama, odlascima u knjižaru ili biblioteci. Dozvolite detetu da vam pomaže u sitnim kućnim poslovima. Ohrabrujte dete da se igra sa drugom decom. To će mu pomoći da nauči o vrednostima prijateljstva i deljenja. Budite dosledni u disciplinovanju deteta. Objasnite mu šta od njega očekujete i sami se pridržavajte pravila. Pomozite razvoj govora svog deteta tako što ćete mu se uvek obraćati govorom odraslih. Pomozite mu da proširi rečnik. Pomozite detetu da reši problem kada vidite da je uzrujano, vodeći ga do rešenja korak po korak. Dajte mu da bira između nekoliko mogućnosti. Na primer, šta će da jede za užinu, šta će da obuče, kada će da se igra. U svakoj situaciji poštujte detetovu ličnost.